počinju vesti radio i televizije Stara Pazova. Danas je 3. avgust 2021. godine. Prethodne noći se na putu između Vojke i Krnješevaca dogodila saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovali putnički automobil marke Mercedes i kamion. Vozač Mercedesa je kolima hitne pomoći prevezen u bolnicu, dok su povređene i dve osobe koje su bile u kamionu. Za sada još uvek nisu poznate okolnosti usled kojih je došlo do saobraćajne nezgode. Apeluje se na sve učesnike u saobraćaju da budu maksimalno oprezni i poštuju saobraćajna pravila. Nakon radova na delu puta Novi Slankamen – Novi Karlovci, teška mehanizacija je na novoj lokaciji i to na putu Novi Slankamen – Surduk, gde se očekuje početak radova na asfaltiranju ovog dela puta. Deonica puta je delom od Stare Pazove do Surduka asfaltirana, a nedostajući deo asfalta je u delu puta od Novog Slankamena. Ovaj put pretežno koriste poljoprivrednici i oni koji imaju vinograde u ovom delu Srema. Prelazimo na agencijske vesti. Novi rekonstruisani klinički centar Srbije biće jedan od najvećih i najmodernijih kliničkih centara u Evropi. Poručio je danas predsednik Aleksandar Vučić nakon obilaska završnih radova i istakao da će prva faza radova na rekonstrukciji i izgradnji koja je u toku biti završena do 1. decembra. Ponosan sam na ono što sam video danas u kliničkom centru Srbije. Ovo su neverovatne promene. Ovo je novi klinički centar. Presrećan sam. Za ovo živite, radite, borite se. Za ovo ulažete ogromnu energiju, nalazite novac da bi ljudi živeli bolje, da možemo da lečimo starije decu, da svi imaju najbolju moguću negu i zaštitu, rekao je Vučić novinarima. Predsednik Srbije izjavio je danas da je spreman da tokom saslušanja o Belivukovoj grupi sve vreme bude priključen na poligraf. Spreman sam da to saslušanje izvedem tako što ću biti prikopčan na poligraf gde sam već jednom bio i da se vidi da li sam i jednu reč slagao ili ne o svakom od navoda. Siguran sam da je na to spreman i Vulin, istakao je Vučić. Članovi radne grupe za međustranački dijalog bez prisustva stranaca okupili su se još jednom u Skupštini Srbije. Predsednik parlamenta Ivica Dačić izjavio je da je sastanak protekao u dobroj atmosferi sa ciljem da se utvrdi oko čega vlast i opozicija mogu postići dogovor kada je reč o poboljšanju izbornih uslova. Dogovor je da krajem avgusta pristupimo pronalaženju rešenja koja bi podrazumevali međusobni dogovori i da svi budu zadovoljni koliko je moguće, rekao je Dačić. On je dodao da i dalje stoji da dogovor treba da se postigne 6 meseci pre izbora. Najnovije informacije u vezi koronavirusa. Poslednjih dana u Srbiji raste broj novozaraženih koronavirusom i povećava se i broj ljudi na bolničkom lečenju. Od posledica zaraze u poslednja 24 sata u Srbiji je preminulo 5 osoba, a registrovana su 424 nova slučaja koronavirusa od 11.000 testiranih uzoraka. Lekari ističu da nas brojevi upozoravaju da je četvrti talas pred nama i da će na udaru biti nevakcinisani i da je neophodno ubrzanje vakcinacije. Epidemiolog Branislav Tiodorović je rekao za RTS da su očekivali da po povratku građana sa odmora dođe do povećanja broja pozitivnih na koronavirus. Prema njegovim rečima, neophodna je ozbiljnost, ali je situacija ipak pod kontrolom. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova raspisao je javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu besplatnih dečijih autosedišta i to za decu rođenu u periodu od 1. januara do 30. aprila. Za učešće na konkursu potrebno je, pored ovog uslova, da jedan od roditelja ima prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova. Obrazac zahteva se može preuzeti u prostorijama opštinske uprave opštine Stara Pazova, Svetosavska 11, svakog radnog dana, kao i sa zvaničnog sajta opštine Stara Pazova. Prijave se primaju do 20. avgusta.
11. dana takmičenja na olimpijskim igrama u Tokiju Srbiju je predstavljalo 8 sportista u 5 sportova. Ivana Španović je ostala bez medalje u skoku u dalj, pošto je finale završila na 4. poziciji. Kajakaši Milica Novaković i Bojan Zdelar nisu uspeli da dođu do finala, dok je loš dan i za rvačima. Mate Nemeš je zaustavljen u prvom kolu u kategoriji do 67 kg, baš kao i Zurabi Datunašvili u kategoriji do 87 kg. Armin Sinančević se plasirao u finale bacanja kugle. Kolašinac nije prošao. Od sutra ponovo toplo vreme i prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda najviša dnevna temperatura sutra do 36 stepeni Celzijusa. Toliko u vestima. Hvala na pažnji.